ono što se desilo u proteklih 7 dana kad smo se dotakli tog orošavanja. Molim te, možeš da mi objasniš samo šta je izazvalo toliki odjek? Ja stvarno ne znam kako sam ja to jeres izgovorila. Da li je orošavanje, da li je vagina ta reč koja je toliko uznemirila javnost. Ja se stvarno izvinjavam, ali je moja namera bila ta da na jednoj preskonferenciji iznesem neka svoja iskustva svog boravka u Vrnjačkoj Banji, gde sam prosto imala prilike da se vratim prirodi, toj vodi koja leči, tom vazduhu koja leči, ne mora da leči, da nas regeneriše, da nas odmara, da nas osvežava. Tako da, to orošavanje meni se sama reč dopala. Možda je problem u... Sama kao takva. Problem je u stvari u neznanju. Problem je u neznanju i u potrebi da se eto, u toku jednog vikenda napravi jedna afera za novine. Evo, vidite, evo tajlandska masaža, samo malo rosite dole. I ti si krenuo tim putem. E, to je stramputica, gledaj. Samo da sad čujemo šta je. Evo, i ti si rekao da je tu u stvari staroslovenska. To je staroslovenska metoda, to su radile naše bake, naše mame, to se radilo u srednjem veku. To je prosto ispiranje tom lekovitom banjskom vodom. Za zdravlje jako dobro i za higijenu nacije. Drugo, ja nisam davala nikakve intervjue po tom pitanju. Sve što je bilo u štampi, to je bilo potpuno proizvoljno. Pa neka, ajde, neko se zgražavao, neko se smejao. Evo sad prvi put da čujemo tvoju reč živu, je li tako? Tako, eto, prvi put. Doduše, ajde, posle toga sam davala neke izjave za razne televizije. Ali eto, drago mi je da si me pitao o orošavanju. Vidim da se orošava i u građevinar. Orošava se beton, temelji i tako dalje. Orošavanje nam donosi i neke lepe trenutke. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.